dan, dobrodošli u pres centar Udruženja novinara Srbije. Prisustvujete konferenciji za novinare Udruženja građana Istina, Tamarini zakoni, a na temu Tužilaštvo organizovanog kriminala, sistem bez odgovornosti, nadzora i kontrole. Tim povodom danas će govoriti gospodin Branko Miladinović iz Udruženja građana Istina, Tamarini zakoni, gospodin Nenad Miljašić, predsjednik Unije preduzetnika Vojvodine i profesor Jelena Ilić. Najpre reč dajem gospodinu Miladinoviću. Izvolite. Hvala vam lepo i ispred Udruženja Istina, Tamarini zakoni pozdravljam vam sve prisutne, a isto tako i sve gledalce koji uživo prate ovo naše obraćanje. I za početak odmah da vam kažem cilj našeg delovanja. Udruženje građana Istina, Tamarini zakoni formirani su da štite decu, omladinu, novinare, radnike medija i da rade na prilagođavanju sistema države potrebama naroda, što je prevashodni cilj naš. Mi se sjećamo da je evo deveta godina od zločina Kontrast, koja se dogodila u najvećoj novosadskoj diskoteci 1.4.2012. godine, koji je bio četvrti zločin po redu u kontinuitetu u Novom Sadu i koji je odneo ukupno 18 žrtava. Ne pominjem ostale žrtve u ostalim požarima, ali uz dužno poštovanje i uz dužan pijetet i njih moramo pomenuti, obzirom da je uzrok tih požara praktično istovetan. Nemar, nesavestan rad, propusti i aljkavost predstavnika, i to ovlašćenih predstavnika državnih organa uprave, i propusti lokalnih, odnosno predstavnika organa lokalne samouprave. Posle 9 godina istina je izašla na videlo. Kao što znate, u parničnim postupcima mi smo došli do činjenica i neoborivih dokaza, znači materijalne dokaze imamo, gde je praktično od iskazana potpuna krivična, odnosno u ovom slučaju opšte građansko-pravna odgovornost, inspektora sektora za vanredne situacije, građevinskog inspektora, turističke inspektorke i svih koji su nadležni za kontrolu i nadzor objekata za koji, praktično za koji posao primaju platu, lične dohotke koji ih narod plaća. Ja moram da vam kažem da pre svega sam naslov govori jasno o čemu se ovde radi. Ja samo mogu da postavim pitanje zakonodavnoj i izvršnoj vlasti države Srbije da mi kažu da li je tužilaštvo za organizovani kriminal ili je tužilaštvo organizovanog kriminala. Ukoliko se radi o tužilaštvu za organizovani kriminal, onda ćemo mi ovde ići i borit ćemo se do kraja. Ukoliko se radi o tužilaštvu organizovanog kriminala, onda mi nemamo šta da tražimo, jednostavno možemo da se borimo drugim sredstvima. Normalno, ne preporučujem ta sredstva. Moramo konstatovati da je za 9 godina lično, a isto tako i preko Udruženja građana kao pravnog lica, preko 430 obraćanja sam imao tužilaštvu, i to kroz krivične prijave, kroz zahteve za devoluciju, kroz zahteve za izdavanje obaveznog uputstva, kroz prigovore, pritužbe i ostale pravna sredstva. Moram napomenuti da se samo služimo dozvoljenim instrumentima sistema. Jer u suprotnom ne bi valjalo. Trebalo je to sve izdržati, obzirom da pojava zločina ovakvog karaktera je karakteristična ne samo za Novi Sad, nego i za neke druge krajeve, ali posle parnica izvršnih i izvršenih sudskih odluka parničnih, gde je tačno osnov odgovornosti utvrđen svih inspektora, koji su zaduženi, opet vam govorim, za nadzor i kontrolu objekata, zato primaju platu, a tužioci
su sve uradili da jednostavno stave pod tepih odgovornost, krivičnu odgovornost svih inspektora koje smo mi ovde naveli. Šta me u međuvremenu, mogu da vam kažem da smo, donet je niz zakona na našu inicijativu, najpoznatiji je Tamarin zakon. Međutim, jako je ovde važno napomenuti da tužilaštvo i pravosuđe je najslabija karika ovde u ovom sistemu, što su potvrdili i inostrani predstavnici koji ovde borave i žive, naročito privrednici koji ne mogu ovde uopšte da, osim velike korporacija koji opet pod određenim drugim sistemima rade. Mi samo možemo napomenuti, ja ovde tvrdim, da tužioci i sudije izlaze iz svojih okvira, zakonskih i ustavnih, samovoljni su, zloupotrebom svog službenog položaja, oni su u ovim primjerima ovih predmeta zločina kontrast načinili zločin organizovanog kriminala prema nama roditeljima, žrtava ovoga požara, jer su svojim bahatim ponašanjem, praktično sačinjavanjem loših optužnih predloga, gde nije naveden ni požar, ni posledica sa smrtnim ishodom, ni uzročno-posledična veza između nesavesnog rada inspektora, nečinjenja i propusta sa nastupilom posledicom smrtnom, a ujedno su iskoristili priliku da nas roditelje eliminišu iz statusa svedoka ili statusa oštećenih u krivičnim fingiranim procesima protiv inspektora, koji su normalno i oslobođeni. Imamo čak i dokaze da su određene strukture u pravosuđu potkupljene da bi se ti inspektori oslobodili. Znači, imamo dokaze. Ovde nisam hteo pre svega da iskažem gorčinu, bol i negativnu energiju i pijetat prema žrtvama, nego želju da sinergetskim načinom pristupa ovom problemu učinimo za dobrobit budućih generacija, da mladi ljudi i budući građani, odnosno narod Srbije, može sa izvestnošću da računa da će problem prava i pravosuđa ostvariti normalnim, regularnim sredstvima, što danas je nemoguće. Vi imate materijalne i činjenične dokaze i nijedan advokat ne može da tvrdi svom klijentu danas da će doći do realizacije prava i pravde, obzirom da sudija ima slobodno sudijsko uverenje i on može slobodno da krši zakletvu svoju što je dao u Skupštini Srbije, može da prenebregava zakon, ustav, kodekse, što se svakodnevno dešava, i mi ovde imamo primere. Evo, ja ću vam dati jedan primer. Mi smo ovde na prošloj konferenciji za novinare rekli da smo protiv petoro tužilaca Novosadskog tužilaštva, dvoje tužilaca osnovnog tužilaštva, dvoje iz višeg tužilaštva i apelacionog tužilaca iz Novog Sada. Krivična prijava je uložena u decembru 2019. godine i ja sam dobio 19.5. evo ovo, obaveštenje gde mi se kaže da je izvesna gospođa Ganić, isto ima prezime kao i pokojni vlasnik kontrasta Ganić, Alojzi, rekla, obaveštavamo vas da smo rešenjem odbacili vašu krivičnu prijavu. Dobro, a gde je rešenje? Nema ga. I onda sam ja tražio rešenje. E onda mi ovaj vajni tužilac za organizovani kriminal, odnosno tužilac organizovanog kriminala, kaže, vaša pritužba se odbija. A ja onda njemu kažem, pa nisam ja pritužbu dao, ja sam dao zahtev da mi date rešenje, da mogu da koristim svoje zakonsko pravo, da mogu da prigovorim, da bi posle mogao da idem i na Strasbur, i na Savet Evrope, i na Ujedinjene nacije. Kad to nije bilo, nije urodilo plodom, onda sam zahtev za pristup informacijama od javnog značaja. To ću vam samo u dve reči iskazati. Ovaj zahtev se odnosi na sledeću informaciju.
kopiju rešenja broj KT 17/20 od 8.5.2020. godine, kojim je odbačena moja krivična prijava protiv odgovornih tužilaca Zorana Jakovljevića, Tatjane Lagumđije, Dejana Rakonića, Zorana Vucelje i Milana Tkalca, svi iz Novog Sada, koji snose punu odgovornost za organizovani kriminal i diskriminaciju nas roditelja žrtava zločina Kontrast zbog kršenja zakona od strane tužilaca na osnovu člana 360, kao i zbog zloupotrebe službenog položaja član 359 stav 1 tačka 3 i nesavesnog rada u službi član 361 stav 1 tačka 2 Krivičnog zakonika Srbije, koja je podneta tužilaštu za organizovani kriminal 15.12.2019. godine, a da bih mogao da ulažim prigovor na tu nerazumnu odluku. Tražio sam momentalno hapšenje tih nedostojnih osoba jer su pogubni i štetni za naš narod i uopšte za našu državnu zajednicu. Očekujem reakciju poverenika. Ako ne dobijem, ja moram da idem dalje. Znači, to je, na ovom primjeru govorim da nam se jako veliki broj ljudi, ne samo iz naše države, nego iz okolnih zemalja, naročito iz bivših republika, bivše Jugoslavije, obraća sa istim problemom, gde praktično vi sigurno niste znali da vi znate da, na primjer, lekar, specijalista, na primjer, ili opšte medicine, zatim profesor, nastavnik, veštak, bilo kakva ili advokat, i podležu i krivičnoj, i prekršajnoj, i moralnoj, i materijalnoj odgovornosti. Vidite, to tužioci i sudije ne dotiče. Jer tužioci i sudije imaju rang ministara, imaju imunitet, nemaju obavezu licence, jer znate, ako imate licencu, onda se proverava svaki određeni period godina i tako dalje. Znači, imaju rang ministara, nemaju obavezu licence, imaju imunitet i mogu da rade šta hoće. Fizičko lice, običan narod, ne može ništa. Znači, mi smo ustali protiv toga, pozivamo zakonodavno i izvršnu vlast, šta je radila do sada? Pozivamo se na član 160 Ustava, gde Skupština je, tamo jasno piše da Skupština bira i razrešava, ali i nadzire rad tužilaštva. A član 4. Ustava kaže, jeli, da se, kakva je podela vlasti, jeli, na zakonodavnu, izvršnu i sudsku, i da se oni međusobno kontrolišu. Toga nema nigde. Znači, toga nema nigde. I onda smo mi, kao udruženje, 2017. godine podneli pisani zakon sa dopunom o formiranju nezavisnog narodnog regulatornog tela za kontrolu i nadzor tužilaca i sudija, koji je benignog karaktera, dijagnostikovanje određenih propusta, da se Odboru za pravosuđe, da Skupština odreaguje i da se ti nedostojni ljudi ražaluju, ne mogu oni da rade. Ja ne kažem, imate jedan broj poštenih tužilaca i poštenih sudija u jako malom broju. Međutim, ovaj sistem vlasti je omogućio i tužiocima i sudijama organizovani kriminal na izvolite. Znači, on može da vam uradi šta hoće, njegove odluke su aminovane, a to što su oni izašli iz okvira zakona, ustava, nepoštovanja kodeksa, kršenjem date zakletve u Skupštini Narodne Republike Srbije, to nikog... Pazite, kada predstavnik organa vlasti štrajkuje glađu, pa šta će onda običan čovjek da radi? Znači, pozivam izvršnu vlast, to je sva ministarstva i MUP, prvo, reagujte. Vi, ukoliko uhapsite nekoga, tužilac neosnovno oslobodi, vi morate da reagujete. Da vi dajete sugestije Odboru za pravosuđe Skupštine, da taj princip, instrument vlasti, odnosno mehanizam profunkcioniše, jer nikoga ne koristi. Šta, ja prozivam pre svega predsednika Odbora za pravosuđe, šta on radi, Petar Petrović, on ne radi ništa.
Zašto nije odgovorio pa da kaže, ej ljudi, dajte nešto ćemo uraditi, pa da prevaziđemo, ne tražimo ničiju glavu, ali dajte da se reši da buduće generacije, deca vaša, da žive u nekoj civilizovanoj zajednici, civilizovanom društvu. Pa sada advokat, običan advokat ne može, bilo koji advokat ne može da tvrdi i da garantuje svojoj stranci, bez obzira na materijalne dokaze, da će uspjeti u sudskom sporu. Eto, to su neke praktično to su naša emisija ta. Vi znate da mi se ne mešamo sa politikom, da smo narod, predstavnici naroda, to smo iskazali na okruglim stolovima u Nišu, Kragujevcu, Palati Srbije u Beogradu, u Novom Sadu u dva ciklusa i čvrsto smo odlučni da istrajemo na ovom putu s tim da kažem, ukoliko na primjeru Poljske, koja je pre 3 mjeseca praktično usvojila kontrolni nadzor pravosuđa. Bilo je jako veliki protesta. Sudije su izašle da protestuju, 1000 sudija protestuje. Pa su ih podržali ovi iz Evropske unije. Onda je predsjednik države Poljske rekao, vidite, mi jesmo u Evropskoj uniji, ali mi ne dozvoljavamo da vi nama vršljate ovde i da radite šta hoćete na grbači ovog naroda koji vas plaća. A zamislite da tužilaštvo ne odgovara za ništa. I zamislite još jedan paradoks. To sam pre nekoliko meseci spoznao. Kako je moguće da tužioc i sudija koji ima imunitet, nema obavezu licence, ima slobodno sudijsko uverenje, da mu se dozvoli organizovanje udruženja građana? Pa imaju udruženje sudija i udruženje tužilaca i dolaze na okrugle stolove da predstavljaju narod. Zamislite taj paradoks. I to sad dajem inicijativu da se ocena ustavnosti i zakonitosti uradi. Ja bih za sada toliko i predlažem mojoj dragoj koleginici koja je zaista sa mnom zajedno i Nenad Miljišić pa kasnije predstavit ću vam ga da mi se pridruži. Ona je od prvog dana sa mnom, jako veliku pomoć mi daje jer sam čovjek ne može i pre svega jedna sinergija je jako potrebna i ta socijalizacija među ljudima i ta informacija mora da bude prisutna da bismo sve neuralgične probleme i predmete rešavali ovde u državi. Ja sam svestan i političke situacije, svestan sam i svega, ali svestan sam da mi kao narod moramo da se održimo bez obzira koliko nas je. Hvala vam. Izvoli, Jelena. Hvala, zahvaljujem se Branku i ja ću ovako ukratko, on je objasnio, krenuti možda u nekom pozitivnijem pravcu sada kada smo u ovom materijalu za novinare, koliko je vas videli, uspeli da sažmemo ono što 8 godina radimo i gledamo na koji način funkcioniše ovaj sistem ovde. Sama tema organizovani kriminal unutar tužilaštva Srbije pokazuje da to nije samo unutar tužilaštva, ceo sistem, nažalost, tako funkcioniše. Svi segmenti državne uprave i lokalne uprave na takav način funkcionišu. Ja ću početi time izjavom našeg predsednika Vučića, koji je rekao da posle ovih izbora u nedelju da će da napravi angažovanje mladih neiskvarenih kadrova koji će nositi i biti budućnost Srbije i nositi realizaciju programa 2025. Nažalost, ako zakonodavna i izvršna vlast ne budu uredili pravosuđe, uveli običan mehanizam kontrole rada državnih službenika i službenika lokalne samouprave, ja se jako bojim da od ovog programa neće biti ništa. Jer na primjeru kontrasta, i to je jedan od razloga što sam ja ovde od prvoga dana, prvo nisam mogla da razumem kad sam počela prevođenje da je uopšte moguće da u nekom sistemu imate sve dokaze i vidite da je sistem zakazao, da je sistem dopustio da jedan najpopularniji objekat u gradu 20 godina radi bez mera zaštite sa obrtom od 2 miliona
evra godišnje, a da ima samo jedan ulaz i izlaz za u slučaju požara ili neke nebezbedne situacije. Roditelji 20 godina, niti građani Novog Sada, ne znaju da svoju decu šalju u najpopularniji objekat bez ikakve zaštite, sve dok se 2012. godine nije desila ova tragedija. Nažalost, od tada do danas sistem ništa nije uradio. Mi smo za novinare pripremili i intervju sa gospodinom Bodeom, to je direktor jedne velike korporacije Meser ovde i njegovim iskustvom sa 20 godina je radio za Meser grupu u Srbiji sa pravosuđem Srbije, gde je jasno naveo u ovom sistemu, zbog čega se i bojimo da ovaj program predsednika može da bude ugrožen ukoliko se ne uradi, jer on ovde jasno navodi da mi imamo neefikasno pravosuđe, da se u Srbiji danas može kupiti presuda i može kupiti oslobađajuća krivična presuda. Znači, ako je moguće da u ovom slučaju kontrast mi stignemo i imamo tužilaštvo u zemlji koje je po ustavu iz 1990. godine dobilo jedino pravo da čuva javni interes u zemlji. Ono ne mora po zakonu da obrazlaže zašto je odbacilo neku krivičnu prijavu. To vam je u ovom materijalu za novine jasno navedeno u tri dela šta je njima sve zakon omogućio. Znači, mogu ovako da pošalju samo jedno obaveštenje kad podnesete krivičnu prijavu, da uvidom u spise i izvršenu istragu nema elemenata krivičnog dela i da ne moraju da vam po zakonu obrazlože zašto su to uradili i vi dalje ne možete ništa. Možete da se žalite višoj tužilačkoj instanci sve do republičkog javnog tužioca Zagorke Dolovac, čiju smenu tražimo. I ako vam i ona odbaci, vama ostaje Evropski sud za ljudska prava, ostaje vam Strasbur, Ujedinjene nacije, da možda dođete do pravde. Puno se priča ovde i kod nas o sudskim lobijima u Srbiji, kažu ima ih i napolju, isto tako koji se štite, vidimo to na primjeru Poljske. Tako da je država ovim zakonom o tužilaštvu dozvolila da 66 ljudi u Srbiji, toliko ima javnih tužilaca, u svim tužilačkim instancama odlučuje da li će nešto da bude zločin bez obzira na dokaze ili ne, da li ćete vi krivično biti osuđeni ili ne, da li ćete ići u zatvor ili ne, oduzeta vam imovina ili ne, a da ne moraju da vam obrazlože ni jednom jedinom rečenicom zbog čega se to radi. U ovom slučaju kontra zašto je indikativan, mi smo na kraju ovog materijala za novine naveli sve predmete, jer se postavlja pitanje da li možda nešto nije u redu sa nama iz udruženja, kada se 430 puta, znači 430 krivičnih prijava obraćanja tužilaštvu, da li je to normalno ili možda nešto nije u redu sa tužilaštvom Srbije. Dakle, ukoliko se ne uredi zakonodavstvo u Srbiji, ne uvede jasan mehanizam lične odgovornosti za državne službenike, državne uprave i lokalne samouprave, u smislu da im se skine sa plate kada im se obratite, a oni vam ne odgovore. Ako u zakonu stoji da nešto moraju da urade za 5 ili 10 dana, a oni to ne urade, da im se skida s plate, znači da se uvede jedan jednostavan mehanizam, a što se tiče sudstva, pravosuđa u Srbiji, sudstva i tužilaštva, neki zakoni, njihove kontrole moraju da se uvedu, jer trenutno situacija poslednjih 20 godina u zemlji je, maltene 30, jel tako, ili decenijama, da sud u Strasburu, Evropski sud za ljudska prava, zapravo funkcionišu kao nekadašnji viši sud u Srbiji. I tražimo isto da se izbriše taj kasacioni sud, ljudi uopšte ne razumeju, ranije kad kažete viši sud, znaju da je viši sud. Druga stvar, 2013. godine ukinut je institut istražnog sudije. Znači, tužioci, šta oni danas rade? Kaže, nakon izvršene istrage,
ko utvrđuje da li su oni uopšte uradili istragu. Jer ako u našem slučaju priložimo dokaze i svi znamo što je u parničnim presudama dokazano, taksativno navedeno da su i rečeno da su državni organi države Srbije i grada Novog Sada krivi zajedno sa zakupcima i vlasnikom kontrasta za ovaj zločin u istoj meri, a tužilaštvo bez obzira na to, znači na sudsku spisu i dalje ne reaguje, treba da znate da je nesavestan rad u službi krivično delo. Mi danas imamo u Srbiji političko zapošljavanje i to je nešto na čega mi sada apelujemo i podržavamo našeg predsjednika. Znači da posle ovih izbora ozbiljno mora da se uvedu tačni mehanizmi kojima će se taj rad kontrolisati, jer on je u našem slučaju, na primjeru kontrasta, izazvao smrtne posljedice. Druga stvar, državne, vrlo često niže instance u državnoj upravi i lokalnoj samoupravi, koče, spore su, kako je to rekao i gospodin Bode, kao puž. Recimo, Branko nije dobio rešenje, to je jedna sitnica, ne može da se žali. Provešće 2 meseca da bi dobio to rešenje i niko ne postavlja pitanje tužiocu, izvinite, a zašto vi odmah niste poslali rešenje da mi možemo da se žalimo? Zašto nas maltretirate 2 meseca? Zašto sudski procesi traju u Srbiji do 10-20 godina? Ako pogledate i otvorite na internetu Evropski sud za ljudska prava i pogledate presude, znači najviše se ljudi iz Srbije, pošto je to sad postao viši sud, žale Evropskom sudu za ljudska prava za dužinu procesa, nepravično suđenje, prekoračenje zakona i ostalo. Isto je sa sudom u Strasburu. I pazite, kad se preinačete odluke, negde se propiše i materijalna kazna, opet mi, građani Srbije, ovde plaćamo za takve presude, tužilačke odluke i ostalo, a oni i dalje sede na istim funkcijama i ništa im se ne dešava. Stoga mi tražimo, mi još uvek nismo, imamo mogućnosti da izađemo već pred Evropski sud za ljudska prava za ovaj organizovani kriminal, ali hoćemo da u tužilaštvo Srbije, jer ono čega se ja bojim da ovaj program našeg predsjednika možda neće moći da uspe ukoliko ne dođe i do ovih promjena o kojima pričam za uvođenje lične odgovornosti, a to je da postoji sprega tužilaca, sudstva, lokalne uprave, državne samouprave, svi mi to ovde govorimo, po kafanama se priča, šeme, koji igrači i ostalo. Na takav način jedna nekolicina ljudi, lobija, upravlja ovom zemljom, običnim građanima nisu date neke inicijative. Recimo, naše udruženje, s obzirom da smo u Novi Sad, znači, i hoćemo, većina ljudi čuje tragične posledice 18 žrtava u Novom Sadu, a ne zna da su ti ljudi izgubili život zbog nesavesnog rada u službi državnih službenika i inspektora koji su morali da nas štite i da brinu za našu bezbednost. Svi pričamo, ovaj sudija uradio ovo, ovaj 2 godine, evo mi smo ovde u primjeru za novinare naveli broj predmeta sudija, evo imamo ovde, pomenut ćemo imeno, mislim da se zove sudija Nataša, sad ne mogu ime da je nađem. Vidite, samo jedan 3 godine. Samo da vam kažem, mi smo ovde napisali specifikaciju predmeta, napisali smo naziv tužioca, naziv suda, ime tužioca, ime sudije, broj predmeta i šta je, koja je kriminalna radnja. Znači, mi imamo materijalne dokaze krivičnih odgovornosti organizovanog kriminala tužilaca. I upravo je to sada iskazano. Ko želi od novinara da istražuje, ukoliko mislite da nismo u pravu ovim prilikom pozvati? Imate ovde materijale. Znači, imate materijale, sve predmete, predmeti su javni, mogu da se vide. Znači, imate sve da... I tražimo, znači, da se u sudstvu, ukoliko sudija 2 godine ne može da donese, više od 2 godine ne može da donese jednu presudu, pa gde je taj mehanizam u sistemu, ako je sudska vlast nezavisna, pa gde je taj mehanizam da se taj sudija sankcioniše? Da li da dobije otkaz, razreši ili da ima neku kaznu za takav nesavestan rad koji je u našem slučaju doveo do smrtnih posledica? Znači, o tome mi ovde govorimo. Stoga je udruženje pokrenulo i inicijative.
za pametan park mladosti u Novom Sadu na mestu kontrasta. Zahvaljujemo, zadovoljni smo što nas je gradonačelnik Novog Sada podržao. Na pitanje, recimo, u jednoj emisiji gospodina Marića bilo je pitanje šta je iza njega ostalo, nadaćemo da, za sve žrtve i lounge-a i kontrasta, hvala Branko, i hotela Putnik, da to bude jedan pametan park, ekopark mladosti. I dali smo podršku digitalizaciji Srbije, s obzirom da će to u mnogome olakšati građanima da do nekih dokumenata ili praćenja rada lokalne samouprave brže dolaze. To su takozvani pametni gradovi. I tu smo dobili podršku i zadužene određene službe u gradu Novom Sadu da to urade. Mi smo inicijativu podneli u decembru mesecu. Do dana današnjeg zadužene službe nemaju vremena da nas prime. Ja zamislite, mi smo udruženje građana, imamo podršku gradonačelnika da je to prihvatljivo za Novi Sad, ali sada treba ići i u neke druge imovinsko-pravne odnose i ostalo, s obzirom da smo presudu dobili, ali gradske vlasti i dalje te niže instance ćute, tako da je nemoguće da građani Srbije bilo kakvu inicijativu urade. Nažalost, u tom našem gradu Novom Sadu, gde se nalazi ogromna korporacija Continental, znači koja svoj centar ima u Novom Sadu, što pokazuje da mi imamo vrsne informatičke stručnjake ovde, da se desi takva sramota sa informatikom, da budu ugroženi sigurnosni sistemi u gradu Novom Sadu. Zaustavljeno je, možda ovde građani ne znaju, zaustavljeno je bilo funkcionište lokalne samouprave. Pravobranilaštvo Srbije nije moglo da radi, pošto informatika u Novom Sadu podržava te sisteme. Novosadski sajam, mailovi više nisu funkcionisali. Znači, ako mi dalje budemo pustili takve političke kadrove da nam vode tako ozbiljne programe, da nam ugrože bezbednost, informativnu bezbednost građana u Novom Sadu, pa to je skandalozno. Koliko znam, direktor informatike i dalje na čelu ovom se ne priča. Čuli ste i ovaj nemio događaj pre par dana što se desio da je jedan mladi čovjek pokušao da zapali u Novom Sadu gradsku kuću. Nije ga gradonačelnik primio. Ja ne prozivam ovde gradonačelnika. Pa šta rade službe? Zašto u ovoj zemlji mora, kako reče gospodin Bode, samo jedan harizmatični vođa da rešava probleme građana? Šta rade te instance? Zbog čega ne mogu te probleme da reše i zbog čega se takvi revolti građana ovde dešavaju? Znači, da zaključimo, to je individualna odgovornost ovde treba da bude iskazana. Ponovo. Jer svi segmenti zakonodavne, izvršne i sudske vlasti praktično ne podležu odgovornosti. Znači, nikako. Oni su svi abolirani i zamislite, ja ću vam samo dati još par stvari koje idu protiv interesa naroda. Pošto štitimo interese naroda, nismo politička stranka, niti smo i mi smo, znači, udruženje građana, podržavamo narod i borimo se za narod. Mi smo molili Boga da ostanemo u životu, da bismo, jer po zakonu nematerijalna šteta, ukoliko neko umre, on to propada i nema nasleđa. Znači, zato se borimo da zakon o obligacijnim odnosima se dopuni sa upravo tom odredbom, da i oni roditelji kadeta, i oni porodice stradalih helikopterom, i oni što su u požarima, i svi, znači da bude unisoni odnos za sve, da bude ta vladavina prava jednaka za sve. E sad, još jedna velika stvar je u pitanju izmena člana 51 zakona o krivičnom postupku, gde ukoliko vam praktično viši tužilac potvrdi poništaj odbačaj krivične odgovornosti, odnosno krivične prijave, vi ne možete kao narod, kao fizičko lice da gonite zločinca. Znači, on se abolira. To pre nije bilo. Znači, niz tih sitnih, ali praktično to su krupne stvari za narod, a ja bi se samo ovde apostrofirao, odnosno dao bi akcenat da mi samo zakonodavna i izvršna vlast
objasne i sve strukture u državi pozivam da mi objasne da li je tužilaštvo za organizovani kriminal ili je tužilaštvo organizovanog kriminala, to je jedno, i da mi kažu zašto ne preduzimaju sistemske obaveze reagovanja na osnovu člana 160 Ustava, kada se konstatuje da neki tužilac ili sudija ne radi svoj posao, izlazi iz okvira zakona, ustava, kodeksa i date zakletve, automatski mora da reaguje Odboru za pravosuđe Republike, Narodne skupštine Republike Srbije, koji će pripremiti odluke za, ili za sankcije tom tužiocu, jer praktično skupština bira i razrešava. Ja bih zahvalio... Ja bih samo da završim ovde, pa da onda damo reč Nenadu. Ovo upravo što je Branko rekao i kaže poziva. Po članu zakonodavna i izvršna i sudska vlast treba međusobno da se kontrolišu. Pravosuđe, možete u intervju gospodina Bodea videti, u Srbiji apsolutno nije nezavisno. Druga stvar, vidite da sudija može 2 godine da ne donese presudu. Državna uprava, lokalna samouprava, ne moraju da vam odgovore. Mi imamo, recimo, u našem slučaju ova dalja, mi smo tražili ovde i strategiju bezbednosti mladih da napravi grad Novi Sad. Da roditelji ne provedu 20-30 godina šaljući decu u diskoteke, ne znajući da to nije bezbedno. Znači, to što kaže Branko, ti sitni mehanizmi da funkcionišu, neko nije odgovorio, taj neko mora da se sankcioniše. I zbog toga snažno podržavamo inicijativu i program Vlade Srbije digitalizacije i želimo da u Novom Sadu napravimo centar promocije pametnih gradova preko sajemske manifestacije. Nažalost, gradske strukture koje je gradonačelnik zadužio još uvek ne reaguju, mi smo se obratili i sajmu, a zbog čega to radimo? Pa, jedino je rešenje u digitalizaciji da može da se objedini, da kad vi odete u katastar, znači mi ovde govorimo o državnim službenicima koji nemaju državnom poslu, koji nemaju nikakvu odgovornost, uključujući i tužilaštvo. I zato je to postalo leglo organizovanog kriminala, sprege, sudstva, tužilaštva, da vi možete da kupite presude, kako to reče gospodin Bode iz svog 20-godišnjeg iskustva, jer tekst je 2018. krajem napisan, mi smo sad u 2020. godini. I još bih samo rekla, s obzirom da snažno podržavamo projekat pametnog grada i projekat pametnog parka kao opomena ovakvom decenijskom radu državne uprave i lokalne samouprave. Znači, danas što kažu je dosta sa tim, zato Branko i poziva proziva na to i poziva da se nešto uradi, jer ako mi u Novom Sadu imamo predsednika smart grupe koji se više bavi modernizacijom gradskog prevoza u Novom Sadu, jer mi smo išli na sastanak vezano za ovaj program vlade i Novi Sad centar promocije, jer smatramo da to zaslužuje, gde on znači bio zauzet modernizacijom gradskog prevoza, kao što je bio Bus Plus u Beogradu pre nekoliko godina, da ga ovakav jedan projekat apsolutno ne interesuje. Gospodin je po struci saobraćajni inženjer, on ne prepoznaje, ne vidi, niti razume da pametni gradovi, administracija nisu namenjeni za praćenje građana, već su namenjeni za normalno funkcionisanje. On ne razume ni šta su bezbednosne strukture, upravo ovo što se desilo u informatici, jer direktor informatike nije pratio redovne bezbednosne protokole koji moraju, kao što to rade banke i ostalo. I dan danas građani Novog Sada ne znaju dokle se stiglo, da su naši podaci bezbedni. Dakle, takve stvari moraju da se zaustave i takve stvari moraju da se prekinu. Ja bih samo još dodala, mi se nadamo, s obzirom da smo Branko i ja pozvani u radnu grupu Ministarstva pravde za praćenje rada sudija i tužilaca, to smo i naveli u našim zahtevima, da evaluacija da bude javna, znači koliko presuda je viši sud, viša instanca vratila, koliko presuda Evropski sud Strasbur za ljudska prava, da li neke ljude treba razrešiti, jer kako gospodin Bode ovde kaže, neke sudije nisu ni zainteresovane za rad, niti su edukovane. I, jer strašna je
tim završavam i ta retorika, to su otprilike svi elementi koje sam ja ovde danas htela da kažem, možda duže malo nepovezano, ali nadam se da se razume. Jer ta retorika koju pojedini državni službenici, tužioci, sudije koriste, to je strašno. To smo videli na primjeru državne sekretarke koja je jednog oca kojem je ubijeno tete na ulici pitala, mislim svi znamo, a gde ste vi bili? Ili retorika tipa, znate, kad prozovete državnu upravu i lokalnu samoupravu, ja kao profesor, komunikolog i ostalo, jako dobro čujem šta se kaže. I onda kad ih prozovete ili kažete da nešto nisu uradili, onda oni gledaju kako krivicu da prebace na vas, pa pitaju, a šta ste vi uradili? E sad kad je vama u interesu, ili kakav vi to interes imate, u kakvoj ste vi šemi to, kakav ste vi to igrač, razumete, da li vi tu sad nešto hoćete da zaradite, da li te neke sprege na koje su oni navišli. Tako da ja ovom prilikom zaista podržavam našeg predsjednika i iskreno se nadam da će ova njegova inicijativa za ovaj ekonomski program i ovo angažovanje mladih neiskvarenih kadrova uspeti i da ćemo i mi kroz radnu grupu pokušati da rešimo te anomalije sistema, da se uvedu zakoni po tipa Tamarinog zakona, da se odgovara za svoj rad, organima lokalne, državne uprave i lokalne samouprave na svim nivoima, posebno u sudstvu i tužilaštvu. Ja se zahvaljujem Jeleni. Ukoliko ne vidim, Jeleni, samo da kažem, dobro. Ukoliko budemo videli da možda to kroz sistem nećemo uspeti, onda ćemo pozvati građani na skupljanje potpisa i onda, što reče Branko, građani će morati da se više ne dese štrajkovi glađu državnih organa, znači jer kad predsednik odbora za pravosuđe državne uprave i lokalne samouprave mora da štrajkuje glađu ispred skupštine, bi tužilaštvo naterao da radi, šta mi građani da očekujemo. Hvala profesorici, samo da kažem, mi nismo politička opcija, mi smo predstavnici naroda i borimo se za narod, da narod živi u civilizovanom društvu, naročito naše buduće generacije. Ja sam u mom izlaganju opširno to na jedan decidiran način iskazao i ja bih sad molio predsjednika Unije i Asocijacije preduzetnika Vojvodine, Nenada Miljačića, gospodina Nenada Miljačića, da nam se obrati, obzirom da je problematika ophrvala i njihovu Uniju, naročito privatnike, koji se stiču, ne znam kako i kako uspevaju da se održe u ovim poreskim varijantama i kako plivaju u okeanu ovih problema ovde trenutno. Znači, mi smo opcija narodna i borimo se za narod i da sve prilagodimo sistem potrebama naroda. Ja se izvinjam, Nenade, izvoli. Ja se zahvaljujem vama koji ste prisutni ovde i ova tema je jako vezana pravosuđe, tužilaštvo i privreda. Svaki onaj čovjek koji hoće da ulaže i hoće da ostane u ovoj zemlji, on mora da ima poverenje u sudstvo i pravosuđe. Kapital u ovu zemlju ne dolazi i ne ulaže se ako ja nisam siguran u ishod mog biznisa i posla i da će me neko u tome zaštiti. Jedino nas može zaštiti pravosuđe koje treba da bude očišćeno od korumpiranih tužioca i državne vlasti. Ja bih to na jedan drugi način formulisao, a to je došlo izvana, ja vidim. Mi imamo duboku državu. Duboka država je naša administracija. Kad jedan advokat ulazi u sve institucije, a oni mu zatvaraju vrata. Kad jedan advokat ne može da uđe u centar za socijalni rad, i ja sam bio prisutan. Kad mu obična službenica kaže, mi ne komuniciramo sa advokatima. To je bilo i u Beogradu. Evo, gospođa je tu bila, ona je advokat više od 30 godina. Šta mi onda obični privatnici koji ulažemo novac treba da tražimo? Treba da tražimo da se reformiše pravosuđe i tužilaštvo. Kako? Da pošteni i čestiti ljudi koji su tamo, da se diferenciraju i da to narod kaže. Ima sudija časnih, poštenih, ali ima onih koji jednostavno ne zaslužuju da budu u opštu tužilaštvu. Stvar je sad politike, nažalost. Politika je ta koja predstavlja narod, ako uopšte predstavlja narod. Kako je moguće? Opet postavljam pitanje, a meni je jasno
da se sporovi u sudstvu, pravosuđu, vode parnice, krivični postupci se vode, a obično parnica 25 godina. A izvršitelji za 15 do 30 dana naplate sva svoja potraživanja. Kome to ide u korist? Ide pojedincima i državi. Da bi se to otklonilo, mi kao građani moramo ukazivati na sve propuste. U svoje redove treba da stavljamo ljude koji su od struke i od profesionalnosti, prvenstveno ako je vezano za reformu pravosuđa i državne uprave, treba da dolaze advokati i ekonomisti. Znači, pozivam sve one ljude koji vide probleme, a ne mogu da ih reše sa ulice, ali to je nenormalno i ne možemo da rešimo, da predlažu javno ljude koji imaju ugled, koji imaju profesionalnost u svom poslu i koji mogu hrabrošću i odlučnošću da kažu ovi ljudi ne zaslužuju da budu na tim mestima. Ja bih još jednu stvar rekao vezano za našu dijasporu, vezano za preduzetništvo. Ono što i mi čujemo, a dolaze ljudi iz inostranstva, svi mogu da privatizuju, stranci da kupe. Mi nemamo ništa protiv. Ali kako je moguće da nijedan naš čovjek iz dijaspore sa svojim znanjem, tehnologijom, pameću, ne može da uđe u vladu, da predoči svoj program i da kaže, hoćemo i mi nešto da privatizujemo. Zašto? Jer sva sredstva koja su u zemlji i sve znanje treba da ostane kod nas, a ne da jedan dio ljudi koji imaju znanje i obrazovanje izlaze iz zemlje. Da bi se to zaustavilo, mi moramo napraviti ekipe ljudi, građana, da mogu ući u sve institucije i da predlože svoje zahteve, predloge. Međutim, poslije svih izbora, vi do nijednog funkcionera više na nivou grada ne možete da dođete. Svi izmenjuju telefone i svi više niski ne komuniciraju. Da bi na neki način bi nam pomogli, mi smo opet kažemo, udruženje građana, Tamarini zakoni, Vojvođanska unija preduzetnika, mi tražimo ovde sa ovog mesta da naši ljudi koji nisu ukaljani i koji hoće da rade, slobodno se jave Branku Miladinoviću, mi smo to rekli u Ministarstvu pravde, da mi predložimo ljude koji nisu stranački, nemamo mi ništa protiv stranaka, to je legalni način borbe, da iznesu sve probleme, da svaka vlast, bez obzira koja je sada i koja će doći, da prihvati sugestije, ali na zapadu, svi naši ljudi koji izađu napolje, oni su prihvaćeni vrlo rado sa svojim idejama, a kod nas su isterani iz naše zemlje. Ne bi više dužio, ako neko ima još nešto, ja sad... I još bih samo rekao jednu stvar, kad je patrijarh Pavle prvi put izlagao u Američkom kongresu o stradanju Srba, ja bih rekao da mi u svojoj zemlji sad, ali to govorim prvenstvo na preduzetništvo i pravdu, stradaju privatnici, mali ljudi stradaju od državne administracije i od spleta stranaka koje ne mogu da se dogovore kako da pomognu građanima. Ništa više ne bih hteo da kažem. Hvala vam, Nenade. Pre nego što krenemo na postavljanje pitanja, ja bih samo još nešto dodao i napomenuo da praktično nismo zahtevali, nego prozivali. Znači, mi prozivamo i zakonodavnu i izvršnu vlast da odreaguje, da ako je ikako moguće, a moguće je, da koriste instrumente, dozvoljene instrumente sistema, da se ove anomalije prevaziđu. Jer vidite, neuprostivo je da meni tužilac organizovanog kriminala, Nenad, ne znam već kako se on zove, meni on odgovara, mi smo uvidom u dokumentaciju protiv koje sam ja ustao, smatramo da vaš zahtev nije osnovan. A gde je istraga? Gde su predloženi dokazi da se izvedu u istražnim postupcima i tako dalje? Znači, sve ove anomalije mi smo izneli i očekujemo, ne samo kroz naše angažovanje u Ministarstvu pravde, verovatno ćemo imati susrete i sa ostalim ljudima iz Evrope i okruženja koji imaju iste probleme,
Napominjem da u Francuskoj, na primjer, imate generalnog inspektora koji to rešava, ali su tamo praktično nivoi sudijskih zvanja i poziva mnogo kategorisane i oštrije i tamo se zna praktično procedura kad koji sudija može u višu instancu i pod kojim uslovima. Mi ovde samo tražimo da buduće da se zna, ako imamo 66 tužilaca u državi, da se zna šta je on završio, da li koji je on fakultet završio, ko je njega predložio, da li je sposoban, da se uvede neka odgovornost, a ne da bez licence, bez odgovornosti, na osnovu slobodnog sudijskog uverenja donose odluke kako hoće, ovde se narod vata za glavu i vata se i oružija da bi došao do pravde, pa to onda je iluzija. Ja bih molio vas sve, ako ima neke pitanja. Ja bih evo samo se nadovezala, nadovezala bi se na ovo što Branko kaže, da se ne završi ova konferencija sad kad krenete sa pitanjima time, eto ispričali smo se, videli alomanije, a gde su rešenja? Znači, konkretno tražimo da država pokaže odlučnost da se ogradi od ovakvih tužilaca koji su u predmetima Kontrast počinili organizovani kriminal, njih je pet, zajedno sa Republičkom javnom tužiteljkom, jer to je poslednja instanca koju vi možete u zemlji da koristite, jer svi su dokazi da je to organizovani kriminal. Znači, nedostojne ljude ukloniti sa te funkcije koje im je narod dao. Tražimo posle ovih izbora, vidjet ćemo sa kime ćemo tada onda raditi, koji će to biti ljudi. Osnivanje komisije da se utvrdi ovo za Kontrast, jer mi nemamo nameru da odustanemo, jer Kontrast nije slučaj, to je pojava, jer to se dešava na svakom koraku, znači komisiju koja će ovo utvrditi, da nam Evropski sud za ljudska prava i sud u Strasburu ne budu više viši sud u zemlji. Da li ja i dalje verujem da u ovoj zemlji ima snage, i dalje verujem da će posle ovih izbora izvršna zakonodavna vlast na ovu anomaliju obratiti pažnju, da bi građani mogli da rade nesmetano ili, kako to reče gospodin Bode, da nemamo toliko restriktivne mere, da stvari mogu da se odvijaju, da se više bavimo privredom, a ne zakonodavstvom, i da nas neko ne maltretira 15-10 godina. I obavezno, ovde je sad krivična prijava postala kao dobar dan. Niko ne zna kakve posledice lažnog krivičnog prijavljivanja mogu da imaju, posebno recimo po ljude koji su doktori, profesori, automatski više ne mogu da rade u struci, pa se onda otkrije da su nevini. Šta ćemo sa tim? Zakon to nije precizirao. Znači, puno nekih stvari na kojima se mora raditi, jer bez dobrog zakonodavstva, kako to reče gospodin Bode, koji je privrednik, zato smo ovaj deo i rekli, nema dobre privrede, kako je to Nenad rekao. Dakle, apelujemo posle ovih izbora da se ovi problemi počnu rešavati, ovi tužioci da budu procesuirani kao primer, park mladosti, pameta neko park, da se napravi u Novom Sadu kao opomena svima onima koji nesavesno rade, jer postavlja se pitanje, ako imamo takve ljude u sistemu, šta da očekujemo? Štrajkove glađu, paljenje gradskih kuća? Idemo na pitanja. Idemo na pitanja. Izvolite. Sačekajte, samo trenutak, sačekajte kolegu. Samo da kolega donese mikrofon, da se čujemo. Evo, hoće profesorka. Da li mogu ja uvaženom kolegi Branku Miladinoviću da predložim nekoliko, povodom njihovih, naravno, angažovanja na okruglim stolovima, koji su već dugogodišnji, i povodom, između ostalog, ove konferencije, gde je to sve sublimirano, da li su dobili izveštaj sa te zadnje našeg okruglog stola u Palati Srbije, kakav je bio ishod tih ustavnih amandmana? Da smo mi dobili negativno, a to je da se sudije same biraju. Tamo se zamenik predsednika saveta borio da bude jako mali broj u savetu, da bude 7, a ne 11 članova, pominjući Hrvatsku, evo to znamo, i tako dalje, i da oni sami sebe biraju, što su i dobili.
Ja stvarno ne znam na šta bi to ličilo, jer sam već 37 godina zaposlen pravnik, 32 godine advokat, i to nekada nije bilo kad je bio pre svega reizbor sudija. Oni su sasvim drugačije radili. Kad je bio zakon o tužilaštvu do pre nekoliko godina, do 2011. Mi ćemo, znači, ovako, istrajati na usvajanju zakona o formiranju nezavisnog narodnog kontrolnog tela za kontrolu rada tužilaca i sudija. Izvinjam, samo promena ustava, molim okay, to je naravno deo koji je, jeste. Da kažemo, gasi požar trenutno. 151. Sistem... član treba da se izmeni, da se ta imunitet skine. Ne može, a mora ne biti odgovornost. To, nego zakonodavno telo, skupština više ne može ni da bude nadležna za kontrolu kad oni više ne biraju, sem sudije do, kao mlade sudije do 3 godine. To ne znači ne, da... Ne, ali koleginice, 160. član isključivo obavezuje skupštinu, a oni to ne rade. I ja zato oni prozivam. Oni nisu radili i pre ovog preamandmana. Ja zato prozivam i ja ću i mi ćemo, izvinite, nema nemojte. Nema mehanizma kontrole. Nema mehanizma, ima, nema sve postoji. Pa primenite zakon, pa ne znači, možete izlaziti iz okvira, o tome se radi. Nema političke volje da se mehanizam stavi i mi moramo da nađemo ja da volju da predlog, to urade. Predlog, da, da. Predlog promene ustava, reizbor sudija, zbog čega oni tako, reizbor, to je glavno, zatim diskreciona ocena i treće, sudska praksa nije izvor nema je, prava, a i nema ona je. Postoji ali... i u svim i u najvišim sudovima, ona postoji i izlaze bilteni, ali se ne ona po zakonu... Da li ste za ovo konkretno izvor? Rešenje, pred svima ovo sad govorim, da se obavezna porota uvede i da se snima? Naravno, pa mi već imamo i to da se snima, ali to nije primjenjivo. Imamo u, recimo, sudu Katanićevu, to, ne samo u specijalnom sudu, to postoji. Ali to nije to. To postoji, ja sam i tamo još... I onda neće biti sprege između advokata i tako. Evo, dajte kolegi... Većina na Evropskom sudu za ljudska prava, baš je problem sudska praksa, i tu se ljudi najviše žale. Mislim, mi imamo jako veliki broj predmeta tamo. Ako dozvolite... Ja sam Nikola Aleksić, direktor ekološkog pokreta Novog Sada. Saučestvujući u vašoj tragediji, ceneći sve ovo što ste uradili, ovo je zaista neverovatan doprinos uređenju našeg pravosuđa. Ja bih hteo prvo da vam odgovorim na vaše pitanje koje ste postavili na početku, kako bi nazvali naše tužilaštvo. Po mom ličnom iskustvu, a verujte mi, za 3 decenije sam stekao debelo iskustvo sa novosadskim pravosuđem, ja bih to nazvao servisom organizovanog kriminala, jer nam je i ceo Novi Sad predat u ruke organizovanog kriminala. Novim Sadom ne upravlja gradska uprava, nego organizovan kriminal. To mogu da dokumentujem da u Limanskom parku, kome teži 50.000 građana, su za 10 godina ubijena 2 čoveka iz istog razloga, na isti način, od istog izvršioca. Hvala lepo. Da bi Nikola, izgradio ja mislim... javnu kuću od 300 metara, kvadratnih metara u sred parka. Ja bih vam sad postavio pitanje, da li vi mislite da svi ti tužioci i sudije, a ne samo u Novom Sadu, takvih je suda, u svakoj lokalnoj samoupravi, mogu da promene svoje ponašanje usvajanjem predloženog zakona o kontroli pravosuđa? Nikako, oni moraju da se procesuiraju i da odgovaraju za sve ovo što su uradili do sada, odnosno negativno za narod. Ko će da ih procesuje? Organi državne i lokalne samouprave koji moraju da rade svoj posao, a ministarstvo prave, odnosno ministarstvo unutrašnjih poslova mora da odreaguje. Hvala lepo. Znači, zakonodavna i izvršna vlast. Da, da, evo Mila. Mila. Dobar dan svima. Ja se pridružujem ovom posljednjem pitanju, mislim da je to pravo pitanje. Pratim vas, Branko, Nenade i gospođo koleginice, prijateljice, dugo vremena i zaista ste mnogo uradili, kao što je već rečeno. Međutim, ono što meni nije jasno, to je šta vi smatrate, odnosno šta ti, Branko, smatraš, koji je mehanizam koji može ovo da pokrene? Evo. Jer mi se, samo da kažem zašto to pitam, ovo je bilo pitanje. Jer mi se stalno vrtimo u krugu, mi smo, tvrdimo da treba doneti jedan zakon, pa drugi, pa treći, zakoni su doneti, sve a nema ko da ih primeni. Upravo, znači, upravo. Kad sve suma sumarum analiziramo, jer ova digitalizacija koju svi podržavamo, to je došla naredba iz Evrope, ne bi oni ni to sprovodili. Dobro, ima nešto što i tamo valja, pored svega što ne valja. Ali
Kad sve napravimo suma sumarom, mi shvatimo da je ljudski kadar loš, da je ljudski faktor loš, da su to ljudi koji neće da počnu da sprovode. Negativna tako, selekcija. Mi se, da. Tako je. Političko zapošljavanje. Eto tako. Ali evo naš ali, predsjednik je sad najavio da će znači doći do ozbiljnih. Izvinite, samo da završim, molim vas. Da. Upravo se u tome slažemo. Ali sad, pošto ja razumem vašu poziciju, imate jednu onako diplomatsku varijantu gde se polako napreduje i puno ste uradili i tako dalje. Međutim, mi uvek završamo sa onim hoću da verujem. Ako se sve na veri završava, ništa nećemo uraditi. Drugo, ti Branko dobro znaš šta ste uradili za sve ove godine. Svaki put je konferencija za štampu u kojoj kažemo mi želimo da verujemo. Ne, mi prozivamo. Prozivaš, dobro, ali prozivka vredi kad neko ima instancu morala i super ego. Ako ga nema, ne vredi ni prozivka. Onda ćeš reći pa treba da rade organi. Koji organi? Ne, koji onda idemo organi? Na prikupljanje potpisa. U redu, i to može, ali evo sad smo na terenu, zato što svaki put kažemo ograđujemo se od politike. Čim ti počneš da prikupljaš potpise, ti si u politici de facto. Okay. Ide jure. Znači, nema značaja da li smo mi građanski pokret ili ste neki drugi pokret ili ste, ne znam, opšte čovečanska civilizacijska tvorevina. Bez političkih rešenja ne mogu se smeniti loši ljudi. Jednostavno ovde su ljudi koji ne žele da pokrenu ništa. Vi ste videli tužilac sve zna, nisu oni glupi. Ma ne mrdaju, uopšte ne rade. I onda se vraćamo na taj ljudski faktor i stalno se vrtimo u krugu. Sistem ne valja, dobro ne valja sistem, a ko menja sistem, treba nam 100 jakih ljudi, jel? To, šta je, sistem ili ljudi? Sistem ili ljudi? Pa samo vrtimo. Ali onda ćemo internacionalizovati stvar. Pa dobro, problem. I to, i tamo ima loših kadrova. Ali okay. I tamo ima loših ljudi. Da. Ne vredi ti ni to ako ne shvatite da se političkom promenom moraju smeniti loši ljudi. Pa kad staviš 10 novih ljudi, onda može da krene ovo o čemu pričate, a ne stalno obraćamo se, molimo, verujemo, obraćamo se, molimo. Mi smo se obratili i svo vreme radimo. Znam ja čemu si znači, se radimo, stvaramo zakone, ma iniciramo, zakone, i tako zakone dalje. Zakone stvara politika. Onda pomažemo ljudima, znači na konkretnim stvarima. Ja znam šta ste vi uradili, da, upravo, puno ste uradili, ali samo želim da kažem da to naše večno srpsko plašenje i abstiniranje neću u politiku, neću u politiku, prljava je. Pa nećete prljavštinu nikad skloniti ako se politički ne angažujete. Ne govorim ja o partiji, ja govorim o zon politikonu. Vi morate prozivati ljude politički, jer oni sve mi imamo. Zakone ćete doneti, evo imate zakon. Evo mi konkretno prozivamo tužioce i tražimo da se uhapse. Pa ali od koga tražiš? Ko od će da ga uhapse? Od ministarstva unutrašnjih poslova. Ovaj sad koji je sad? Pa ja obesimo se onda odmah. Nema problema. Mogu ja njega, da vratim, napravili Mila, smo spiskove sudija, tužilaca. Dragi Branko, dok njega ne smeniš, nećete ništa postići. Mila, da vratimo na poglavlje i reformu pravosuđa i otvorena poglavlja 23 i 24. Znači, mnogo pozitivnih promjena je urađeno u ovom sistemu. To niko ne spori. Sistem digitalizacije i pametni gradovi, tu smo puno videli koliko problema može da se reši. I ja, ako završavam, verujem. Puno se uradilo. Izvinjavam se, moram vratiti. To niko ne negira. Ja stanujem pored Ustavnog suda i svedok sam da u posljednjih godinu dana za sve su bili nenadležni. To je vrhunska institucija jedne zemlje kad ne radi Ustavni sud. Morate zbog snimanja. Ma dobro, samo vi recite. Kad ne radi Ustavni sud, ne radi ništa. Ne radi ništa. Je li tako? Nismo vidjeli, pogažen ustav, tri čovjeka pogažila ustav, Ustavni sud ne odgovara, čekali su da sve prođe. Zatvore narod bez veze, oni isto ne reaguju. Kasacioni, ustavni, milion. Znate šta ovdje kažu na vaš teorijsko pitanje? Ovdje kažu, mi imamo puno predmeta pa ne možemo da rešavamo. Vaš kolega Majić, sudija, koji relativno dobro govori, on kaže nama nedostaje 4000 sudija. To je sigurno tačno. Ne, to je sigurno tačno, jer obrazovani ljudi idu u profesuru, neće u sudije da idu, zato što znaju da će im partijski drugovi naređivati kako da sude. A ja sam juče gledala da li mogu da nađem biografije, evo vi ste, kolegi ste to rekli, da li mogu da nađem biografije tih sudija. Samo neki daju biografije. Našla sam recimo prosek studija 6, ne znam, uglavnom 6, 7. Nije ni to kriterijum.
ali oni kriju biografije. Kako ćete sad, vi imate tamo 10 sudija dalo svoje biografije, drugi ne daju. Vi nemate pojma ko su ti ljudi, ko će da ih izvede na lice. To sam ja rekao. Mi smo Dana. U ovim našim zahtevima, evo ovde piše, jer mi smo ovde naveli našu misiju, naveli smo ove i druge inicijative i naveli smo zahteve. Ne mora uvek politička smena, dovoljno je političkih partija koje govore. Pogledajte kako je usvojen Tijanin zakon. Znači, skupljanjem potpisa od građana mogu da se uvedu određeni zakoni, pa ne mogu sudije i ako ga prekrše, ako baš moramo da imamo viši sud u zemlji, Evropski sud i Strasbur, pa onda i do njih da se ode. Ali ja mislim da u ovoj zemlji ima dosta pametnih ljudi, da je nezadovoljstvo naraslo, evo i gradska kuća se pali i da će morati da dođe do ovoga i ovaj park mladosti i hapšenje ovih ljudi će biti dokaz da ova zemlja hoće da se ogradi od negativne selekcije i političkog zapošljavanja. Pa neki bude političko zapošljavanje, ali nek odgovaraju bar ti ljudi koji su zaposleni za svoj rad. Ovde imamo i gospodina Vučurovića iz Feketića, koji je otac od Velibora Vučurovića, koji je stradao od hicem iz oružja. 10 godina se tužilo što ne oglašava, istraga nije izvršena kako treba, znači sve je ofrlje urađeno, čak nisu bili u situaciji da izvrše tu parnicu da pokrenu, tako da su zaista oštećeni sa svih strana. Ja evo molim gospodina Vučurovića da nam se obrati. Može, sedi tu. Pozdravljam ovu gospodu i poštujem. Približi mikrofon. Poštujem, naravno, na čelu sa gospodinom Brankom Miladinovićem, koji je omogućio da svima nama koje nešto boli i što se dogodilo u životu, da nam pomogne, i zato postoji zakon ove divne devojke ovde, Tamare, koja je inače bila velika drugarca moga sina, koji, nažalost, isto takođe tuđom krivicom nije više među nama. Ja sam hteo se predstavim, ali i gospodin Branko je rekao ko sam. Želim samo da kažem, 10 godina je sada, 27. marta, prošlo, od kada je moj sin upucan u Novom Sadu, šetajući bulevarom Jaše Tomića. On inače radi u Jesenjinu, bio je muzički urednik, tekstopisac, kompozitor naše narodne folk muzike, radio za sve zvezde najveće koje mi imamo ovde u našoj zemlji, na čelu sa Šrabanom Šaulićem, koji također, nažalost, nije više među nama. Dobro, to je on radio, sad su deca istaka, neko nekome uzme, ali eto, Tamara i on su bili javne ličnosti, pa se uvijek oni i stavljaju nekako u prvi plan. Međutim, Tamarin zakon koji otkada je počeo da funkcioniše, puno su radili i očekujem tek njegovu pravu primjenu, i jednostavno tužilaštvo i sudstvo koje je trulo bude da počne da radi već jednom kako treba, a ne da nas zamotavaju, vrte u krug, i sad ispada da mi je dijete ubijeno, eto, i nikom ništa. Uzmu ti dijete i ne odgovara. To je nemoguće. I zato sam došao iz Svegedića na ovaj sastanak da kažem nešto što nas boli sve zajedno 10 godina u stvari punih, i da se učini sve da se ovaj zakon u potpunosti primjeni i da nateramo, damo te ljude koji neće da rade svoj posao kako treba i kako moraju, jer iza njih je to krivično delo, što je rekla sad gospođa malo pre, i to je njihovo krivično delo, ta njihov nerad tih službenika tamo, inspektora i to. Oni svi jedan drugog, ja sam imao prilike da vidim to u Novi Sad, štite i pomaže jedan drugome da prikrivaju mnoge nezakonite radnje. Dozvolite mi samo sekund, pošto je bio moj sin izuzetno voljen, cenjen, pošten, ne zato što mu to se zna, evo želim da pokažem vama najnovija novosadska štampa. Ako ne vidite, evo je u
sva javnost zna, upoznata je s tim, samo što je ovdje akcenat stavljen na tužilaštvo koje nije ništa uradilo za ovih 10 godina. Znači, samo su u fioci držali te predmete. Istraga je, čak je i metak, zrno metka su oni tražili, porodice, zamislite, porodica je na licu mjesta tražila zrno, naši su, onda je jedan inspektor koji je u MUP-u radio to zamenio, on je kasnije uhapšen drugim povodom zbog pronevere, tako da čak su se obraćali forenzičarima i tako dalje, indicije postoje da obzirom na položaj samog zločina, da je iz zgrade koja ima 4 sprata i vrlo je to sagledano i realno, da je neko šenlučio, da li je to od sin od nekog milicajca ili od vojno lice, to se jako može provjeriti. Tako da niko to nije uradio 10 godina i mi se trudimo da i kroz određene odbore za bezbednost u gradu Novom Sadu i tako dalje izdejstvujemo neku inicijativu da se to reši. On je jedan od desetine i stotine slučajeva koji su mi se obratili da na primjer to sagledamo. Sve smo prošli instance i tražimo od izvršne vlasti da uradi nešto. Znači da radi svoj posao, ništa drugo. Ako neće tužilac da radi, kako naterati tužilaca da radi? Evo, pitamo zakonodavnu vlast kako da nateramo tužioce da rade svoj posao za koji ih narod plaća, oni neće da radi. Da. A da ne pomenemo oružje. Da, videli smo na koji način funkcionišu, ne moraju nikom ništa dobiti. Uglavnom, gospodin Branko je rekao sve što bi ja još rekao. Pozdravit ćeš sve u Feketiću i mi ćemo se pridružiti svim ostalim inicijativama i manifestacijama. Da, drago mi je što sam vaš član i ostaćemo do kraja. Jer ja verujem da ćemo uspjeti na kraju da takve te neradnike i taj javašluk izbacimo iz sustva. Hvala ti još jednom. Hvala i vama mnogo što ste mi dali prostor. Da li se još neko javlja za što ste mi dali prostor. I... Da, ako mogu izvolite. Samo kratak komentar ovo što je rekao. Znači, nerad je, nesavestan rad i nerad u službi je problem, za to ne postoji nikakva sankcija kontrola. Mi smo predložili ovaj zakon, ovo regulatorno telo za kontrolu i nadzor pravosuđa. To je rešenje. Ukoliko ne vidimo za par meseci, bit ćemo delovi radne grupe, da nešto u sistemu može da se uradi, rekla sam kao članovi radne grupe u okviru Ministarstva pravde, sudske vlasti zaduženog za to, nama ne ostaje drugo nego da sljedeća konferencija bude na temu regulatornog tela za kontrolu i nadzor pravosuđa našeg predloženog zakona, gdje ćemo objasniti i pozvati građane na potpise na sličan način kako su skupljani potpisi za Tijanin zakon i jednostavno naterati vlast da taj zakon bude osvojen, pa ne mogu ni oni baš tako kršiti zakon na koji način to sada rade, organizovanim kriminalom, posebno u tužilaštvu koje ne mora nikom ništa, može vam dati jedno obaveštenje, nema elemenata krivičnog dela i završili su. Ja verujem da oni ni ne rade istrage. Izvolite, imamo još kolegu. Ja prije svega ja sam za ovom politikom što rekla gospođa. Problem počinje u samome sistemu, prvo privilegija je kod poslanika, sami sebe određuju plate, cijene, kafe, od mi dođu, da ne vulgariziram, i onda vi od takvih očekujete da nešto promene u biti. Ne, ovdje mora da pređe se na narodnu vlast, da se čak i poslanici ne biraju, da imamo potrebe, imamo neposredne kompjutere, imamo prijedlog zakona nekoga i da narod glasa, isto kao što glasa za pjesmu Eurovizije. Jer ovo korupcija počinje u skupštini od poslanika, a ne od ovih, ovo su posljedice. Ja bih sad postavio pitanje konkretno, na primjer, ovo znam u Novom Sadu kad smo već pomenuli to pitanje, primjer, stanja kriminala u Željezničkoj 26, vidjeti imali pitanje organizovanog kriminala, jer tamo je povezano opet policija, inspektori, kod mene ja sam prijavio podnio neku inspekciji prije godinu dana, nisu uopšte reagovali, ni dan danas. Ja se pravim lud, pa ću otići koji dan da i pitam, prije godinu dana sam podnio materijale i slike, prilog onome što tražim da inspekcija... To je čutanje, takozvano čutanje administracije. Po zakonu to. I da se odgovara i za čutanje. Za 15 dana je tako, Branko. Tako. Po zakonu u pravom postupku, tako. Treba se odgovoriti. Ellen, dakle, tako i ovdje u Željezničkoj 26 razlače te postupke, dakle, tu ima jedna veza između, čini mi se, nisam ja možda i nisam u pravu, ali gledajući ove sve okolnosti, čini mi se da postoji veza između tužilaštva, policije i komunalne inspekcije. I da to postoji svugdje, ne samo tome, kod mene u slučaju
u Maksima Gorka gdje sam se žalio, pa ovo 26 i tako dalje, ja ne znam. Imate pitanje da postavite? Nemam pitanja nikakve, ovo samo sam htio pitati ovo konkurencijalnog kriminala, da li neko posjeduje mogućnost da kaže da li to Žezničko 26 ima organizovanog kriminala, ko se meni čini, a ja znam da kod mene u Maksima Gorkog ima, jer znam čemu radi. Znači, regulatorno telo će u buduće to rješavati. Ja bih odgovorio na ovo pitanje, pošto mi je to malo poznato, a ne bih želio dalje da širim temu. Ja gospodina poznajem dugo i on je jedan dobar novinar, ne dobar, vrstan, istraživački novinar. Ja sam u tu temu malo bio više upućen, pošto je se ticalo baš organizovanog kriminala. Ja ne bih dao tu nikakav odgovor. Ja bih dao novinarima, oni koji žele da vide da li ima organizovanog kriminala, a to je katastar, to je gradska uprava i to je sudstvo. Neka se novinari zainteresuju, neka pogledaju predmet i neka vide da samo jednu stvar, ja dalje neću komentariti, mogu se obratiti mome advokatu, ako bude trebalo posle konferencije da kaže ko je moj advokat. Tu je u pitanju jedna stvar, da se do jedno ročište, pripremno ročište se ne održava više od 4 godine. Ja se samo pita, a obratio sam se, ljudi se obratili Ministarstvu pravde, svim drugim institucijama, sudija ne daje, ni poslije 4 godine ne zakazuje pripremno ročište. Ja mogu samo da kažem, to je stvar tužilaštva i stvar sudova i gradske uprave. Nešto je, tu je nešto u spremi. Tu je sprega neka u koju ja neću da ulazim. Ako neko želi od novinara mladi, nek se raspita, pa nek pita suprotnu stranu, pa će mu sve biti jasno. Ali verovatno u Novom Sadu postoji taj organizovani kriminal, to je ta duboka država. Možda je to van politike, možda je vezano za politiku, ne bih želio da komentarišem. Ništa više života. Hvala lepo. Ja samo da kažem, eto, na ovim primjerima. Znači, ako neko ne zakaže nešto 4 godine, pričalo se u ministarstvu sad ovom reformom pravosuđa, neka sudska inspekcija ili ostalo. Znači, ako sudska vlast, koja nije očigledno nezavisna i ne kontroliše sebe, kako može da toleriše sudiju koju 4 godine zakaže pripremno ročište, ili u ovom našem primjeru sudija ne napiše presudu posle zaključenog ročišta 2 godine. Izvinjam se, znači, Odbor za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu treba da odreaguje predlog odluke Skupštini da se takav stručnjak, po znacima navoda, eliminiše. Znači, moraju biti mehanizmi konkretni da se to odmah sprovede, kao kad vas zaustavi policija i kaže niste vezali pojas, 5.000 kazna. Znači, takav mehanizam mora biti i onda toga neće dolaziti. Toga sada nema jer, kako kažu u ministarstvu, nažalost, i domaći i strani lobiji, pa vidjet ćemo, mislim, niko normalan, zdrav razumom kaže da takve stvari ne možete da tolerišete. Ima li još neki pitanja? Banana država ovde. U svakom slučaju, svima se zahvaljujemo. Nadamo se da ćete nas podržati i nadamo se da ćemo za narod Srbije uraditi pozitivno.